Iako predlog novog zakona o bezbednosti saobraćaja još uvek nije konačan, već sada se zna da će kazne za neke prekršaje biti višestruko povećane. Jedna od njih je kazna za nepropisan prevoz dece u vozilu. Ona sada još uvek iznosi samo 5.000 dinara i nadležni smatraju da ne ispunjava više svoju svrhu. Taj iznos je propisan još 2009. Sada je 2025. Po novom zakonu kazna za nepropisan prevoz dece u vozilu biće 20.000 dinara, dakle biće 4 puta veća. Nacionalnom strategijom bezbednosti saobraćaja predviđeno je da do 2030. godine nemamo ni jedno poginulo dete u saobraćaju. Prošle godine nam je poginulo 16, ove godine već sada 7. Nažalost, verovali ili ne, svih 23 poginuli su u svojstvu putnika u vozilu, dakle, dok su se prevozili sa svojim roditeljima, starateljima, prijateljima. Ta crna statistika se neće promeniti sve dok ne shvatimo značaj pravilne upotrebe dečjeg sedišta u vozilu. Istraživanja pokazuju da upotreba dečjeg sedišta i propisan prevoz dece u vozilu smanjuju rizik od povređivanja i stradanja čak za 75%. Sad razmislite, nova kazna će biti 20.000 dinara, a za 20.000 dinara možete da kupite sasvim dobro sedište za prevoz dece u automobilu.